Pa nema nikakvog spora da jeste obaveza, ne samo u ovom slučaju, nego u obavezu uopšte javnog servisa da pušta opoziciju. Mi imamo paradoksalnu situaciju, u poslednjih nekoliko meseci smo imali jako velike teme. Dakle, od Kosova do promene Ustava, gde vi niste mogli da čujete na javnom servisu predstavnike opozicije. Niti uživo, niti čak u formi nekakve izjave itd. Tako da to sve zajedno svedoči da smo baš daleko otišli kada je u pitanju ugrožavanja slobode medija i bojim se da se i taj javni servis na kraju opasno približio onome što rade privatne televizije koje su u vlasništvu ljudi koji su vrlo, vrlo, vrlo bliski sa režimom Aleksandra Vučića. To ćutanje rukovodstva RTS-a, gde se oni i dalje prave da su nešto bolji od, ne znam, nekakvog Dragana I. Vučićevića i sličnih ljudi, to u stvari ono što je najgore. Dakle, oni ne da nisu bolji, oni su u nekom segmentu čak i gori od tih najgorih tabloidnih medija, ali to su ljudi koji imaju nekakvu biografiju iza sebe. Dakle, kad vi pristanete da svoju biografiju bacite pod noge, da se odreknete svog mesta u profesionalnom novinarstvu i da radite ovo što danas radite, mislim da vas to stavlja čak i na gore mesto nego ljude poput pomenutog Vučićevića, ne znam, urednika Srpskog telegrafa ili kako se već zovu svi ti tabloidni novinari. Tako da ja duboko verujem da je odgovornost ljudi poput Dragana Bujoševića ili Nenada Lj. Stefanovića za ovo u čemu mi danas živimo mnogo, mnogo veća nego odgovornost tabloida. Pa Basara je tu velikim delom u pravu, s tim što je naravno on stari cinik i kao vodeći srpski postmodernista drugačije se odnosi prema činjenicama nego mi obični građani, rekao bih. Tako da onaj deo u kom nije u pravu je da nije isto. Dakle, nije isto, nije bilo sjajno ni pre, bilo je velikih problema i pre, ali sada smo bukvalno došli u situaciju da više tog Basaru ne možete nigde da vidite. Dakle, nekad smo mogli da ga gledamo bar u Utisku nedelje i u još nekim dijaloškim emisijama. Danas ne samo da nema više Svetislava Basare, nema ni čak ni samih dijaloških emisija. Tako da mislim da uz svo poštovanje za cinizam velikog pisca, mislim da je sada mnogo, mnogo gore nego što je pre bilo.